sad nas čeka nešto drugačija utakmica, s obzirom da se radi o derbiju i s obzirom da tu treba pokazati sve one osobenosti koje su značajne i koje krase jedan ozbiljan tim. Da li se slažete? Ja pritisak nikakvog derbije, ja to u ovom, što kažu, savremenom futbalu nikad ne mogu da prihvatim do kraja. Trebalo bi dosta sada da objašnjam tu moju teoriju zbog čega je to tako, jer svaka utakmica u prvenstvu je jednako važna, jer nosi tri boda. Naravno da uvek nekakve utakmice koje u prvenstvu protiv određenih rivala koji su u borbi za nekakav visoki ili plasman i nekad za opstanak znače reč derbi, ali jedan tim u prvenstvu ako pretenduje da bude kvalitetan tim, on mora da igra svaku utakmicu, da prema svakom rivalu ima isti respekt, i upravo zbog toga tako pokušavam da sa svojim igračima razgovaram tokom nedelje, odnosno nismo ni razgovarali, niti pričali, niti pravili bilo kakav vrsto pritiska, radimo najnormalnije u jednoj finoj atmosferi, jer smo do sada odradili posao na dobar način, pokušavamo da te probleme koje imamo, što se tiče povreda zdravstvenih, odradimo na najbolji mogući način, i naravno da kroz taj trenažni proces izguramo sve što treba, onda odemo tamo da naravno probamo da igramo naš način igranja i da pobedimo. Dobro, mi Piroćanci, pogotovo mi novinari, a pogotovo vaš sagovornik, ima neki poseban adrenalin i neko raspoloženje kada se igra protiv niških timova. Ovde ima matematički izraz veoma značajan. Sada smo na istom i u svakom slučaju neće biti sve jedno što se tog bodovnog salda tiče. A potpuno se slažem sa vama da treba hladne glave ući u ovu utakmicu i računati kao svaku drugu. Mada ova se razlikuje po tome što igraju Sinđelić i Radnički i što se igra u Nišu i što svi mi imamo neka posebna očekivanja. Dobro, navijači imaju pravo da se tako ponašaju i da tako to doživljavaju. To je jedna strana medalje i to je ono što je najlepše u fudbalu, svakako. Da se priča, da se piše i da se razgovara o... Bez toga se ne može. O takvoj vrsti utakmica, tako je. A na nama koji radimo ovde sa igračima je da to pripremimo na jedan zaista najnormalniji mogući način, i da suština stvari je da ovaj tim i ovi igrači, kako individualno tako grupno, timski, daju svoj maksimum, jer sutra dan u ponedeljak je novi dan, novi život, i mi imamo još utakmica do kraja prvenstva, tako da svaka utakmica kaže sa dužnim respektom, ova je prva u nizu, tako ćemo se pripremati, odnosno tako se pripremamo, i samo jedna reč, mi se stalno pripremamo da budemo bolji od rivala i da pobedimo. Nikola Nikolić već duže ne može, Samrđić se vratio, to je dobra vest, Radosavljević juče nije trenirao, sada je u trenažnom procesu, Željko Dimitrov sedi na klupi, van povređenje, ali vi govorite o onoj konkurentnosti koja je uvek bitna, međutim i oni su bitni. Pa nema kukanja u futbolu, stvarno u futbolu, evo sad imamo Liga šampiona koja sve je mogla da predvidi, ali nije mogla da predvidi da će Barcelona i Bayern takvu utakmicu da odigraju sa takvim rezultatom, odnosno Real Madrid i Dortmund, a su nemački timovi bili blagi, što kažu, outsideri, ako to sme da se kaže u ovom načinu u savremenog igranja futbala, ali to je futbal i to je život. Prema tome, tako i kod nas. Ja sam pričao celu sezonu da je najvažnije da imamo konkurentnost i konkurenciju, i oni koji su zdravi i koji budu spremni da izađu 100% da daju na terenu, ti će igrati, a oni koji ovog trenutka ne mogu, nažalost, neće biti u timu. Dobro, kao i uvek, hvala vam lepo i želim da se tamo u ovo vreme u nedelju sretnemo zadovoljni i vi i ja. Hvala vam puno. Pobedit ćemo.